Doktorka Kurelj, evo, prošli su praznici novogodišnji, pa evo recite nam, s obzirom da ste radili, ekipa hitne pomoći je radila 24 časa dnevno bez obzira na te praznike, da li je bilo nekih ozbiljnijih intervencija i sa kakvim su se problemima za vreme praznika ljudi javljali? Dobar dan, pre svega želim da čestitam svim građanima novu godinu, da poželim uspeh, sreću, dobro zdravlje, da im čestitam predstojeće božićne praznike. A da kažem u vezi s ovim, na svu sreću nismo imali nekih težih intervencija, lakše povrede, alkoholisana stanja. Promjena vremena je uticala da naši hronični bolesnici imaju tegobe jače izražene nego u drugim prilikama, ali i to je prošlo na svu sreću. Posle praznika, kao što je uobičajeno, stomačne tegobe, zatim visok pritisak, posledica normalno prekomernog unošenja hrane i veselog raspoloženja, ali da se zahvalimo, znači, Bogu i svim ostalim pomagalima, sve je to dobro prošlo. Sada posle praznika nas je zadesilo i ovo pravo zimsko vreme. Da li je bilo nekih, to je karakteristično da kad krene ovi veći nameti, sneg i tako dalje, da bude povreda, da bude ne daj Bože i onih preloma. Da li je bilo takvih intervencija juče i danas? Dakle, dozvolite mi da kažem da nas je sneg u januaru sve zanadio. Tako je. U stvari, nadali smo se da će proći bez snega, ali to je nemoguće. Mi u hitnoj pomoći, naročito zbog snega, imamo velike probleme. Pre svega, teško je u prvim trenucima doći, prići pacijentima koji imaju potrebe da im dođe hitna pomoć. Zatim, mnogi nemaju sredstva za transport, pa misle da je to razlog da pozovu hitnu pomoć. Međutim, stvarno bi trebali svi ljudi da imaju obzira da mi imamo dva automobila, znači u svakoj smeni, imamo dva vozača, dve ekipe. Međutim, to je nedovoljno. Sam prilaz da bi došli do nekog naselja, znači u gradu, potrebno nam je pola sata u jednom smeru, pola sata u drugom, znači naša kola su jednom kućnom posetom blokirana, znači za jedan sat, a tek sada kada imamo mnogo više povreda, padova, znači imamo svoje hronične pacijente, astmatičari, srčani bolesnici, vrlo je teško u pravo vreme doći do pacijenata i vrlo brzo ih zbrinuti, uraditi sve što je potrebno. Sada, posle ćemo i pomenuti šta savjetujete i u ovim danima i sada posle praznika, ali ajmo najpre da pomenemo, rekli ste u kakvim uslovima radite, vi zaista imate jedan nedostatak sa svih strana što se tiče zbrinjavanja svih pacijenata, znači, odnosno da biste odgovorili na sve pozive koji stižu. Recite mi, kakvo je stanje kada su u pitanju okolna sela, s obzirom da se do mnogih vrlo teško dolazi, da li možete da odgovorite na sve pozive? Gotovo je nemoguće. Ljudi iz sela znaju da sela koje su u ravničarskim predelima, koje nemaju nekakve visine, nekakva brda i tako, znaju da ako je put raščišćen, mi možemo da dođemo. Mi pritom imamo jedan kruzer, to je terensko vozilo koje nema adekvatne gume, ne zato što ih ne želi neko da nabavi, zato što su to specijalne gume i treba da se sve to specijalno uredi, to je vrlo teško, tako da je to vozilo nama, znači, pri ruci, ali ne možemo tamo gde nije očišćen put, gde ima snegova, gde ima leda, gde su visine, vrlo teško može da se dođe. Tako da ljudi iz tih daljih sela znaju da mi ne možemo da dođemo, oni su prepušteni sami sebi, zovu, pitaju za savet, zaista imaju razumevanje, moram da pohvalim te ljudi koji žive u daljinim selima, da imaju razumevanje i zovu samo za ono što je najpotrebnije, najhitnije. E sad, moraju da se strpe svi, jer mi i sa ovim kombijima koje imamo ne možemo svuda da dođemo. Dogovaramo se s pacijentima, oni ih dovoze sankama do nekog, znači do negde, a mi sankama ili nečim drugim, a onda mi, znači, srećemo se sa njima, ukazujemo pomoć, dajemo savjet. Zaista, bez razumevanja naših pacijenata ne može da se radi. Dve ekipe, koliko god je veliki grad, koliko god je mali grad, hoću da kažem, i sela ne tako mnogo, ne može da se sve završi
bez razumevanja pacijenata. Tako da ću sada i da apelujem na sve ljude i u gradu da zovu samo za ono što je najpotrebnije, da traže, mogu da zovu za savet, ali znači za kućne posete samo ono što je najpotrebnije, najhitnije, a pri tom i da ne dolaze u velikom broju za nekakve stvari. Kod nas radi opšta praksa, rade druge službe, da nam se ne opterećuju, jer mi zaista moramo da pokrijemo teret onako kako možemo. E sada, apelovali ste sa jedne strane na razumevanje pacijenata, e sada nam recite šta je ono što savjetujete u ovim zimskim danima, i kada su hronični pacijenti u pitanju, ali kada su u pitanju i potpuno zdrave osobe. Hronični pacijenti znaju i oni su pripremljeni kad su loši uslovi, vrlo se lepo ponašaju, uzimaju svoju terapiju redovno, vode računa o hrani, o svemu tome, i imam utisak da su oni, kako bismo rekli, stegli se i pirotski, da kažem i da se izrazim, stegli se i pripremili za ovako loše uslove. E sad, neko ko bahato se odnosi prema svom zdravlju napravit će grešku ovim prazničnim danima, nažalost, i to je ono što preporučujemo. Vodite računa, ne preterujte u hrani i piću, zimske radosti su počele, sneg, deca vole da se sankaju, grudvaju, roditelji moraju da povedu računa da budu adekvatno odevena, da budu pripremljena na te uslove, i to bi uglavnom bilo to.